Danas ću da opakujem, a ja je, hvala ću da budem srećan. Kinder svet. Dobar dan, dečurlio. Da vidimo šta koka daje. Jo, ja sam već ovo otvorio. Čokolada je najbolja na svetu ova. Jo, bela unutra, crno spolja. Što se zaglavilo ovo jajce? Jo, šta je to? Nešto ubijeno? Jo, ću da vidim šta je to. Jo, kako je smešan. Pa kakav je ovo? Kakav je ovo, bre, stvor? Super! Jo, kako je ludo. Samo ovo treba stavimo u ovu rupicu. Jo, strava. Jo. Marsovac, to je neki marsovac na federu, čoveče. Poink, poink, poink. Kako je smešan, vidim u zube. Vidim u oči. Mnogo je smešan, stvarno. Danas ste dobili Marsovca na federu. Šta li ćete sutra otvoriti?